Duge noći uz knjigu i neizvesnost, teške odluke, prvi susret sa studiranjem i preznojavanje zbog ispita koji odlučuje da li će se student upisati na željeni fakultet. Tako više neće izgledati prijemni ispit i sada se sve završava na maturi. Novi koncept priznaje maturski ispit kao prijemni na fakultete. Koncept mature se odnosi na sve srednje škole, i na gimnazije i na srednje stručne škole, s tim što je za gimnazijalce ona možda za nijansu interesantnija, jer može da dovede kasnije do toga. Zapravo mi još uvek ne znamo tačan koncept kako će izgledati, da li će obezbeđivati direktnu prohodnost na fakultete ili će učenici morati nešto još dodatno da polažu. Kako smo saznali, promene se odnose na učenike koji su upisali prvi razred srednje škole u 2018. godini, a postoje osnovni predmeti koji će se polagati u skladu sa fakultetom koji žele. Učenici će spremati još dodatnih predmeta, samo je osnovna razlika to što opšte matursko polaganje neće biti na fakultetu, već u srednjim školama. Kada su u pitanju stručne škole, osim ukoliko ne upisuju fakultet koji je vezan za njihovu struku, moraće da se prekvalifikuju i polažu u gimnazijama. Da li znaš šta želiš da upišeš? Znam medicinu. A koliko dugo već znaš? Kada si odlučila da ćeš medicinu? 8. razredu. Znam od prilike da će biti srpski, matematika i još neki predmet. Jel ti dalo je to kao nešto teže ili lakše? Mislim da će biti teže. Od Ministarstva prosvete nismo dobili sagovornika kako bismo imali jasniji odgovor zbog čega je ovaj novi sistem bolji za buduće studente, ali kada smo pitali iskusnije akademske građane, u novu promenu ne veruju, ali veruju da šta nije pokvareno ne treba popravljati. Ne znam da li će biti teško da upišu fakultet, ali biće im teže možda prvu godinu da se snađe onako bez tog predznanja sa prijemnog ispita. Nije mi bio problem prijemni, tako da dobro mi je spremio, kasnije sam imao predznanje za fakultet, tako da nije loš prijemni po meni. Mislim da će biti mnogo gori studenti. Misliš da će biti mnogo gori studenti? Pa naravno. A zbog čega? Zato što neće proći prijemni ispit. Pa zato što se zna kako u malim sredinama funkcioniše srednja škola. Kako? Pa po nekim rodbinskim odnosima, jer. Mislim, kad imamo selo od 100 ljudi, prosto svaki učenik zna svakog profesora. Profesora je strah da ovakav princip, iako možda pozitivno iznenadi, zapravo može da uruši nivo znanja srpskih učenika. Možda postanemo zemlja većeg broja akademskih građana koji lakše upisuju studije, a možda se zapletemo na drugi problem. Da li je to doprinelo boljem ili smo u situaciji da nam učenici ne prepoznaju Dositeja Obradovića?